Bio nekad u operi? Nisam. Pa ne znam, znate šta, evo, žene i ja smo baš pričali, gledali smo nešto kao reklamu, ima neka opera. I ja kažem, daj da odemo, nikad nismo bili. Nekad neko hoće malo da iskoči iz tog koloseka, pa pođe, ali mislim da neće, ne traje dugo. Ona kaže, pa šta da gledamo? Ja ništa ne razumijem šta ona i peva. La, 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 la. Ja bih, kaže, otišao kad bi razumela. Pa daj neki tekst, majku. I tako. Eto, to je. Možda je to ono za sad za nekog smešao, ali stvarno jeste. Slušamo i na televiziji, i operu, i džez. Ja sam, ja dosta volim džez, jer on ima nekog duha našeg podneblja, našeg melosa, pa prema tome volim dosta da slušam, to je isto na neki način kao neka, kako mi kažemo, džezeri i ostalo. Obožavam, ali zaista ja slušam privatno meditation music, totalno duhovnu muziku, naravno sve zavisi od raspoloženja. Slušam, ne znam, Mozarta, Baha i tako dalje, dosta, tu muziku neko obožavam. Samo da vam kažem, meni nije svirao i pevao, jedino Beethoven i Chopin, jer sam bio mali. Samo neka je lepo za uho.